Ćergin postupak u realitiju ih je potpuno slomio. Ljubavni trougo između Ane Ćurčić, Zvezdana Slavnić i Anđele Đuričić definitivno je beležio šestu sezonu Zadruge. Slavnićeva javna preljuba sa Crnogorkom i ulazak njegove nevenčane supruge Ane u realiti kao i njena reakcija izazvali su veliku pažnju javnosti. Ipak svi se i dalje pitaju kako nakon Aninog ulaska celokupnu situaciju podnose Anđelini roditelji koji žive u Herceg Novom. Kako Kurir piše, oni su i dalje ogorčeni na Anđelu zbog javne sramote koje im je priredila, a navodno su toliko ogorčeni na njeno ponašanje da i dalje stoje pri odluci da je se zaovek odreknu. Prema rečima njihovi komši, oni apsolutno podržavaju ponašanje stava Ane Ćurčić, a dan pred njen iznenadni ulazak u reality, uspeli su da stupe u kontakt sa njom kako bi joj se lično izvinili zbog onoga što je uradila njihova ćerka. Zvali su je dan pred ulazak u reality, odmah nakon što je veliki šef najavio Ani spektakularni dolazak u Zadrugu. Oni su je se lično izvinili za sav bol, sramotu i poniženje koje je priredila njihova ćerka sa Zvezdanom. Pristojni Ivici suza su je zamolili da im oprosti, iako oni nisu krivi ni za šta. Više puta su je naglasili da ima njihovu bezrezervnu podršku i da ne štedi Anđeli jer ih je obrukala za sva vremena.